Druga poslanica Korinćanima, peta glava. Znamo, naime, ako se sruši naša zemaljska kuća, koja je kao šator, da imamo zgradu od Boga, večnu kuću na nebesima, koja nije ljudskom rukom sagrađena. Ta zato i uzdišemo i čeznemo da se obučemo u svoj nebeski stan, samo ako smo se u njega obukli, nećemo se naći goli. Jer mi, koji smo u šatoru, uzdišemo opterećeni, zato što ne želimo da se svučemo, nego da se preko ovoga obučemo, da život proguta ono što je smrtno. A Bog nas je baš zato pripravio time što nam je dao duha kao kaparu. Pošto smo dakle uvek puni pouzdanja i znamo da smo putnici u tuđini daleko od Gospoda, dok god boravimo u telu, jer još u veri živimo, a ne u gledanju, uzdamo se i spremni smo da radije uziđemo iz tela i da se kod Gospoda nastanimo kao kod kuće. Zato se i staramo da mu uvek budemo ugodni, bilo da smo već kod kuće ili još u tuđini. Jer svi mi treba da se pojavimo pred Hristovim sudom, da svako primi prema onome što je učinio za vreme svog života u telu, bilo dobro, bilo zlo. Apostolova revnost i odanost. Znajući dakle, za strah pred Bogom, ljude uveravamo, a pred Bogom smo vidni, a nadam se da smo vidni i u vašim savestima. Ne preporučujem vam opet sami sebe, nego vam dajemo povoda da se hvalite nama, da imate što odgovoriti onima koji se hvale spoljašnjošću, a ne onim što je u srcu. Jer ako nismo bili pri čistoj pameti, to je bilo za Boga, ako smo razboriti, za vas smo. Jer Hristova ljubav nas obuzima kad smo došli do ovoga zaključka. Jedan je umro za sve, znači da su svi umrli. A on je umro za sve, da živi, više ne žive samo za sebe, nego onome koji je za njih umro i vaskrsnut bio. Stoga mi od sada nikoga više ne poznajemo po telu. Ako smo i znali Hrista po telu, sada ga više tako ne poznajemo. Prema tome, ako je ko u Hristu, novo je stvorenje. Staro je prošlo, vidi, postalo je novo. I sve je od Boga, koji nas je preko Hrista izmirio sa sobom i koji nam je dao službu pomirenja. Jer Bog je u Hristu pomirio svet sa sobom, ne uračunajući im njihove prestupe i metnuvši u nas reč pomirenja. Mi smo dakle poslanici za Hrista na taj način što Bog opominje preko nas. Molimo, u ime Hristovo, pomirite se s Bogom. Onoga koji nije znao greha, Bog je učinio grehom za nas, da mi u njemu postanemo pravednost Božja.